Idemo sada na malo na pitanja sa Instagrama koja su stigla za sve vas. Krećemo, Ana, od tebe. Može. Pa idemo redom. Odakle ti snage da izdržiš sve? Ne znam. Pa odakle mi, šta znam? Žena, majka, kraljica, borac. Ili tako da kažem. Ceo život se borim pa sam navikla. Šta si dobila time što si ušla u zadrugu? Pravu sebe, novu sebe i slobodu. Da li si srećna bez Zvezdana? Presrećna. Šta to bi sa kumom? Pa dali smo odgovore na ta pitanja, da se ne ponavlja. Dobro, ja čitam šta su ljudi na Instagramu ovaj posle. Koja priča koja se dešava napolju te najviše šokirala kad si izašla iz zadruge? Šokirali su me Moka Slavnić, Zvezdan Slavnić, pomenuću, ali ne moram da pomenem, Šmizla. Da li tvrdiš da je sve istina što si pričala o Zvezdanu u zadruzi? Apsolutno, ali nisam sve pričala. Hvala. Alka, kome želiš da napišeš pesmu do sad, a nisi? Joj, ima ih jako puno, ali mislim da je prva na mom spisku Madonna. A Goran Bregović? A ne, Bregi. Brega ne pjeva. Koja tvoja pesma je ona sa najviše emocija da si je ti najbolje osjetila prvi put kad si je pevala? Pa Laži me, naravno. Pjesma ta. Koja... E, ali posjetiš pesmu tako kao Laži me? Jel pišeš nekome u tom trenutku ili je to ono kao umetnička? Pa, znaš šta, dogodilo mi se da napišem pjesmu koju sam mislila nekome dati, a onda zaključim da je najbolje da je ostavim sebi. To mi se dogodilo, ali Laži me se odmah znalo da je moja pjesma. To je ono jednostavno bila preintimna pjesma. Jasno. A kakav je Dino Dvornik za saradnju? Pa Dino Dvornik je bio predivan i on je meni jako puno pomogao u karijeri. On je jedan od zapravo začetnika moje karijere, pomogao mi je u stvaranju pjesme Laži me. Odsvirao je cijelu pjesmu gotovo uživo sam. Je li on stvarno bio toliko talentovan? Strašno. Znači, to ne možeš zamisliti. Dino je bio hodajući ritam. Da. I sve je osjećao. Znači... E, ispravi me, ja koliko se sećam, mislim, tih godina ja sam uhvatio to. On je prvi uneo ritam u jugoslovensku muziku kao primarnu stvar. Da, tako je. Jel, da, mislim da je ubacio taj funk? Ja ti moram sad, kad spominjemo Laži me, moram ti reći da je Laži me bila zapravo šansona. Bila je spora pjesma. I Dino je došao kod mene, ja imam čitavu kazetu, mi smo to onako pokušavali, svirali, ja sam donijela nekakve snimke iz Pariza, Les Negres Vertus. I, i onda smo to slušali i pjesma je bila sve brža i brža. I on je napravio zapravo od Laži me totalni hit. On i Luki su napravili aranžman i za Laži me i za Od kad te nema i baš mi je jako puno pomogao. Mene Od kad te nema sveća tako nejam ludački period u ovom životu da je to ne, i ona violin i ceo taj fazo, znači to je... Moramo... Ali Dino je imao apsolutni sluh. Mislim, Dino je stvarno čuo ono nevjerojatno. Ono, ja sam prisustvovala tome kad on dođe u studio I snimaju nekakav zbor i stalno nešto neštima i on kaže ovog žutog izbaci, taj ti falša. On je tako čuo stvari, ono, nevjerojatno. Mi moramo napraviti sad u novoj sezoni jednu emisiju da dođemo da se peva, svira, izvodi svašta. Može. Ja bih to jako voleo, ali čujemo da to baš pripremimo. Može. Jer tu imam ja svašta voda. Super, idemo dalje. Najveća ljubav u tvom životu je? Moj sin. A ono, muško-ženska relacija... Za sina znam i to znam da ste jako vezani. Ja, znaš šta, vidim da je ovo iskrena emisija i ja bi stvarno voljela ti iskreno odgovoriti na to, ali sa ovim odmakom stvarno više ne znam šta je istina. Mislim da najveću ljubav možda još uvijek očekuje. Znaš šta, bravo. Klizna žena. Bravo. Da li često ideš u Rodni Metković? Nisam te čula od ovog aplauza. Da li ideš često u Rodni Metković? Ne idem često u Rodni Metković, ali zapravo to je rodno mjesto mog oca. Nije moje, ja sam rođena u Puli. Odrasla sam u Istri.
tata moja iz Metkovića i kad vidim, kad piše Metković, ko da piše ime mog oca. Evo, pozdravljam Metković i sve koji nas... Pozdravljamo. I evo je bilo pitanje kako je došlo sa radnje sa Anom Bekutom, to si već... To sam već rekla, moram stvarno reći da ponovo da sam presretna što je jedna takva diva otpjevala neke nove moje pjesme i neke nove stihove i Ana je stvarno osoba koja tako prepoznaje. Evo kad bude gotovo to, Anino, možemo se okupiti u nekoj dobroj ekipi pa da to... Pa to bi bilo predivno. To bi bilo stvarno predivno. Ana, volimo te. Hvala, evo sad da kažem, evo i Siniša Medić, kolega, radi Grand Special, znate ga, organizuje u Subotici u četvrtak na trgu koncert Ane Bekute i Snežane Đurišić. Eto, pravi muzički spektakl, bit će u Subotici za dva dana, u četvrtak, to je preko sutra. Znači, idemo u Subotici. U Subotica, normalno. Bilale, jesi li verio Maju ili ne? Ne. Ne, nisam, ali desilo se nešto slično. Šta? Svašta se izdešavalo ovih par dana, ali pitao sam je da se preseli kod mene. I? Pa neće. idemo kad tome i vjerovatno će tako biti, ali u Saraju. Ali vidi ovo, nemoj sad se Maja preseli stvari, sve tak i doveze i da posle raskijete pa sme zna pa sve braće. A bit će tu jedan drugi stan, ako budu kakve svađe, onda idem ja ili ona u taj drugi stan. A razmišljali smo čak možda i do Zagreba da odemo, pošto da ne bude, ajde, Beograd, Sarajevo, treće mjesto Zagreb, pošto nas ljudi vole gdje god da odemo. Tako da vidit ćemo. Ali vjerovatno ćemo u Sarajevu. Šta će biti s tvojom muzičkom karijerom? Šta će biti s mojom muzičkom karijerom? To zavisi od Albina. Nekad je bio sve moguć, danas je nemoguć. Tako da od njeg to vjerovatno će zavisiti. A ja i Maja spremamo jednu ljubavnu pjesmu, tako da očekujte svašta. E, to želim da čujem live u emisiji. Stvari zadruga, tek posle zadruge. Da li si svestan da ti ipak Maja ne treba? Svjestan sam dosta drugih stvari, ali ne zanima me treba li mi, ne treba li mi, ne zanima me ništa od tog. Zanima me samo to da sam trenutno sretan, da sam trenutno miran, a šta će sutra biti, vidit ćemo. Bravo. Zbog čega si očekivao prvo mjesto? Zato što sam stvarno zaslužio. Stvarno sam zaslužio i evo kad sam izašao vidim po svemu to gori, nisam kao neki gasio komentare, nemoj to primat kao srcu, malo se šalim, ali stvarno sam očekivao prvo mjesto i mislim da zaslužujem i dan danas, ali nećemo sad u toj temi, pošto će to otići gdje ne bi trebalo. Bio si fudbaler pa si zbog povrede prestao, da li ćeš sada upisati trenersku školu? Kako trenersku školu, još ne mogu da čučnim zbog noge, moram prvo fiskalne terapije završiti, ali Maja će mi pomoći u tim terapijama, tako da možda i zaigram opet nekad negdje. Što imaš da kažeš za Ivana Marinkovića? Za Ivana Marinkovića? Čestitam mu prvo na 6. mjestu, zasluženo. Dosta se čovjek promijenio stvarno, na bolje. I drago mi je zbog tog. Stvarno ima divnu ženu Jelenu. Opet ne znam zbog čega pita Ivana Marinkoviću. Ne vjeruje, vidio sam danas intervju, neki ne vjeruje u ljubav mene i Maje, što ima apsolutno pravo, ali tim komentarima ja i moja draga bivša žena želimo da demantujemo te stvari budućnosti. Hvala. Alex, da li si konačno srećna? Jesam, jako sam srećna. Biću još srećnija kada odam kod zubara jer me boli zub. Znam, i cijela večer se žališ. Stvarno, evo, privodimo polako kraju. Da li si očekivala pobedu? Iskreno, potojno sam se nadala, ali nekako... Ja i dalje kod da nisam svesna da sam pobedila. To još jednom bih se zahvalila svim gledalcima koji su glasali i doveli me do prvog mesta. Čime ćeš se baviti posle zadruge? Planiram da uložim pare u jedan biznis. Neću sada pričati o tome, da tiče se lepote. Eto, samo ću to reći. Da li će biti svadbe sa Filipom? Da. Opa. Znate kad? Niste... Ne znamo još. Da li si se preselila kod Filipa ili Filip kod tebe? Nisam se još preselila, niti je on kod mene, ali čekam da završim ove emisije, pa ću biti preko leta tamo, dogovorit ćemo se da li ćemo biti dole ili ćemo biti u Beogradu. Pa lepo je leti, budeš na moru, a naravno. Šta bi rekla ova Aleks, ona je na početku zadruge 6? Uf, šta bih rekla? Da to nisam ja. Jer sam napadala neke ljude, možda bez potrebe, ne bili
bila surova, eto, i ne bili neki ljudi od mene dobili ono što su želeli. Da li je Jovana tvoj najveći fan, pošto je lajkovala Filipove slike, a sada je s Dejanom u vezi? Koja je Jovana? Ne, mislim, Dejanova devojka, sadašnja. Kako, možda mi ponoviš? Dejanova sadašnja devojka. Je lajkovala Filipove slike, a sada je s Dejanom u vezi? Neko je to poslao na Instagram. Pa ne znam, stvarno, ne bih komentarisala ni Dejana, ni Jovana. Dobro, za kraj, gledala si klipove, šta ili ko te najviše razočarao? Nisam pregledala klipove, nisam imala vremena, stvarno. Ali niko me nije nešto specijalno ni očarao da bi me razočarao. Prvo me očarale, pa me razočarale. Razočarale, eto je. E, za Daru pitanje, onda imam jedan divan buket za tebe, Ana, mislim da je u pitanju. Jel Zanu stigo? Jao, bit će to spektakl. Daro, šta se desilo s pesmom Finale? Ko Finale? Neste. A, pa da, osućemo je za album. Jel? Dobro, viš da neko znao, čitam šta su na Instagramu ljudi pitali. Da li bi poklonila neko od svojih torbica? Zašto ne? Svarno, nekome. Naravno, ne bi ove naranđe bolite. Ali što da ne. Pa ja inače svima poklanjam drugaricama. Redovno kad se nešto selim, kupim neki novi stan, ja zovem drugarice i se pokupe stvari. Carski. Da li ikad zaplačeš? Da. Jer ti su uvijek vesela, ili ono, da li imaš... Ja sam jako emotivna, da. Zaplačem. A zbog čega zaplačeš? Jer ono su lične stvari, neki emotivni... Pa recimo, zadnji put sam plakala zato što sam bila gladna. Bila sam na dijeti i mnogo sam bila gladna. I ludilo mozga i zaplakala sam, pa znaš. Inače, zašto bih plakala? Sve mi u životu ide živog, zdravog, lepog sina. Ja želim da plačem kad i ti, realno. Ja bih onda stalo plakao. Plakala sam od gladi, majke me. Ću subije gladna i nalivam se vode, razumeš? Ali onda kad sviš o gladalu vidi. Onda kad bude top. Bombona. Znaš kako je meni sad momentalno. Dođe mi da plaćem. Imam ja gore u apartmanu, imamo klopicu neku. Imamo klopicu? Imamo, da. Ma ljubite majka. Kakve snimke možemo očekivati ako ponovo izgubiš telefon? Nema toga više. Stvarno nema toga. Bolja si riba uživo nego na Instagramu, kaže li? Pa zato što... I mogu ti reći da od kad god... Ne pamte si bolje izgledala, to ti ja sam kažu. Najiskrenije. Da, da, razvarno prelepo. Planiraš li da se udaš? Pa za sad ne. Dobro. Koja pesma najbolje tebe lično opisuje? Ima dosta pesma. Obiljen mi je Opasan, recimo, ali Geto Glamur je to. Odlično, ljudi, Geto Glamur, videli ste na početku večeri, poslušajte na YouTube. Da, to će već sutra, preko sutra, trening broj 1, to već znam. Tako je. Ja sam kao bila sam uverena. Kako je biti samohrani roditelj? Mislim, samohrani, ja sam razvedena. Pa kao, to se kaže kad se razvedena. Ali ja sa mojim bivšim mužem takav imam odnos kao da smo u braku. Mislim, to je prosto nevjerojatno. I dalje ste jako dobri? Pa jako, mislim, čujemo svako jutro, svako večer i non stop. Znači, pomažemo se šta god treba, mislim, i on meni. Tako da, ono, ja se uopšte ne osjećam, osjećam se kao da imam porodicu, ali slobodna sam. Kako bi ti jasno? Ja najjače živim. Najjače, to je to.